Građani, seljaci jedni, molim vas, ako ovako nastavite, ja odlazim. Ima druga sela koja me zovu da im budem selektor. To sam upravo teo da vam kažem. Pustite to. Ja sam jedno doveo i zamolio sam gospođu Desu, našu bivšu veterinarku, da dođe da nam pomogne za ovo znanje manje. Je tako mi? I ona će da... Ona će da... Da nas sastavi. Jer ona zna nas. I ona ima iskustvo sa nama i koliko je ona sve uštrojila ovde u selu. Zato ja predlažem da ona bude naš Miljan Miljanić, što bi rekao, selektor našeg ovog reprezentacije u takmičenju znanje manje. Evo, dajem riječ gospodici Desi. E, sad smo ga najmali. Gospodo seljaci, čovek, kako to gordo zvuči, kako mi reče jedan pesnik, a ja sam ovde u ovom selu srela mnoge koje su gordo zvučali i moja karijera stručnjaka za bikove, mislim, ovde je kaljena i prekaljena i zato sam ja sada došla u ovom momentu kada je, mislim, to vama najvažnije da vam ja pomognem. Inače, za vaše selo mene vežu veoma tanana, nežna, iskrena osjećanja. Ovde živi moj sin Robert. Svaki čovek u životu ima prava na grešku, mislim, a pogotovo žena koju niko nema da probija, mislim, i da joj gura ovu njenu karijeru. Bravo! Gospodo seljaci, znanje i manje je jedno veoma važno takmičenje i zato pustite mene, mislim da vas ja vodim do konačne pobede. Ja ću se izviniti na čas, odmah ću da se vratim momenat.